Znači, glavno je, pošto mi nemamo unutarnji sadržaj, nemamo Duha Svetoga u sebi, nemamo tu radost božanskog nadahnuća, nego imamo samo tu jednu prazninu ovoga sveta, a imamo užasnu potrebu da smo prisutni u javnosti, čak u vrhu javnosti, jer to su velike, da kažem, koristi posle toga. Ko onaj Kinez čuveni, što pravi nešto od pruća, nešto. On je milijarde stekao. Zadnji put kad sam bio u Parizu, bila neka njegova izložba, Bože me sačuvaj. Ali to je ta fora. Onda sećam se nekih beogradskih umetnika koji su posle otišli u svet, koji su tako samo na trik. Znači, ne možeš ti ništa da izneseš zaista virtuozno, zaista majstorski. Ne posjeduješ to. Nego tako da sablazniš, da skandalizuješ. Ovako da se... I tako što je ovo jako delo. A u stvari ti je odvratno, u stvari te je ubo, uštinuo te je, ogrebao te, posekao te. I pošto ti ne znaš u stvari kakav je doživljaj od prave umetnosti, tebi je to kao super fora, to je kao baš je postigo nešto. Tako da našla se dva sataniste, Marina Abramović i Volodimir Zelenski. Ali mislim da je Volodimir nju onako dobro prevazišao. Jer on od kako je došao na vlast, od kako je krenulo ovo ludilo, on prinosi ljudske žrtve na oltar Boga Moloha, koji je prikazivan kao Bog sa rogovima, Bog, kao Bog. Pa Bog u suštini, njihov Bog. Sa rogovima koji ovako proždire ljudska bića. E on prinosi da žrtvu Bogu Molohu, odnosno to je Satana, naravno, mislim, Satana samo ima puno lica i puno imena, ali se beri oduzmi, to je Satana, on prinosi stotine hiljada nesretnih ljudi u toj vojsci koga baš briga za njih. Niti to njegov narod, niti to njegova vera. On lepo prinosi na žrtvu. Na najstrašniji način. A ovi s ove strane, oni samo delju. Šta će drugo? Ovi ne ilaze ko mušice, a ovi, brate, ne mogu da ih puste, mislim. I stalno priče, stanite, bre, ljudi, pa čekaj, bre, dokle? Ne, ovi navaljuju. Drogirani, izluđeni, omađijani, priprećeni. Prvo je lovio po Ukrajini, sad ih lovi po Evropi. Kao što naše udbaške trojke lovile naše nacionalne snage posle rata kad su prebegli bile po Nemačkoj i Parizu, pa je bilo poznato naše komunističke trojke, koje je slala udba da likvidira po Zapadnoj Evropi, po Švedskoj, po Nemačkoj, po Italiji. Tako i on sada šalje po Evropi i dovlače ih tamo i vodi ih u smrt. I on to zna. I to što vi ga, pa nema, čekaj. On u stvari kaže, čekaj, bre, ja ovde stičem kod Lucifera silu. Što više krvi prolijem, to već ješ silu dobijam. Kao i svaki vampir. Ima one užasne slike. Užasne slike. U Ukrajini sad više ta groblja nepregledna. Nepregledna groblja. I najveće ludilo, sad da li je to neka, to naravno treba provjeriti, da li je to neka audiomontaža ili fotomontaža, i sada neka tamo Ukrajinka sa neke televizije ili ne znam ja šta, konkretno vidi se da to govori lepo sve. Kaže da eto, jeste definitivno ogroman broj naše omladine, naših vojnika je poginuo, i kaže najbolje bi bilo, kaže da mi to, kaže, svi iskopamo ta tela, i da ih lepo, da ih nekako usitnimo, nemam pojme, da to prospemo po ukrajinskoj zemlji, da oni nagnoje, nađubre, oplode ukrajinsku zemlju. Čemu mi pričamo?
Znači, satanizam par excellence. I naravno, Marina Avramović, ili Abramović, pojma, koja je dodeljena uloga da brine o ukrajinskoj deci i ukrajinskim školama. Jadna ta deca i jadne te škole od te praznine. Tako da ti, tećem se još davno, je to bilo još još pre 30-40 godina kad smo bili klinici u Beogradu, pa oktobarski salon. Sad vidim da taj oktobarski salon izgubio svaki smisao, to sve neke instalacije, nema tu više umetnosti čovječa, neko seo, nešto nasliko, izvajao. Praznina. Nema čovjek šta da ponudi. Ne samo umetnost, nego uopšte. Pa taj bio neki, posle sad on otišao u jednu zapadnu zemlju. Imao je i dobio je prvu nagradu na oktobarskoj slavi, ali delio je sa jednim umetnikom koji je bio ozbiljan umetnik. Imao ovako jedno veliko, ogromno crno platno namazano katranom. Je to onako gusto, onako. I u sredini toga zalepio jedan jedan kvadrat onaj zlatnog listića. Ono što se koriste za ikonografiju. To je zalepio. Ali s obzirom da je tako se barem pričalo, a i po svoj prilici ima smisla, da sa nekom gospođom iz tog žirija, ako ume da bude intiman, i da je dobio, mislimo, nema veze s mozgom, mislim, stvarno, bruka jedna za oktobarski salon koji je nekada zaista imao veliku reputaciju. I taj ozbiljan umetnik koji je sad pokojan, moj dobar prijatelj, obojica su mi prijatelji, drag mi je i ovaj. Pa on samo čovjek išao, on je bio, da kažemo, političar umetnosti. On zna šta je korektno, šta treba se uraditi da bi se stiglo do pozicije i ne zanima ga uopšte. A ovaj drugi, boga mi, on je bio onako čovjek relativno siromašan, posvećen svoje umetnosti i koji jer nam bi posle pričao da na jedvite jade je prišao da primi tu nagradu. Kaže, ako treba s njim da delim prvu, to mi je u stvari samo, kako bih rekao, ne nagrada, nego nekakva poraz. Pa imam ja još drugih tako prijatelje, prijateljica koji su na tu političku korektnost dobijali, a to je sve praznina. Jer ne možemo, ja sećam tih ljudi dok smo mi svi studirali, pa ja studirao stomatologiju, ovo je studirao mašinstvo, ovo je studirao likovnu akademiju. Pa rekao, ajde da vidim to što radiš. Ja tad sam smatrao da nisam umetnik, smatram da ni danas nisam, ali kao eto nešto sam. Ali sam nekako imao neki osjećaj za to i onda oni to meni pokažu i ogledam, rekao, šta je ovo čoveče, kakve su ovo. Ali mislim se, ajde, možda ja stvarno i ne znam, pa ono kao prosto čovjek kad kaže, pa ja se, znači, znate, oče, ja se ne razumem umetnost. Pa brate, ne možeš ti se razumeš umetnost, znaš ti koji su datumi istorije umetnosti, ali možda da osjetiš svojom dušom, svojim srcem, jer ti se to sviđa, brate mili, estetika nije, ne možeš se naučiti estetika. Osjećaj za estetiku se stiče, mislim, odnosno ne stiče se, nego se čovjek ga poseduje. Ili ti se nešto sviđa, ili ti se ne sviđa, ne moraš ti da znaš. Ne znam koliko bi sada, da bi se ti svidalo neko jelo, ti moraš da si išao u školu za gostitelje, za kuvare, da bi znao šta je kulinarstvo. Ne, brate, sviđa ti se ili ti se ne sviđa? Ili ti je odvratno? I onda kasnije su oni postali veliki, vrlo su bili kotirani ozbiljno. Jer su bili svi komunisti. Naravno, pošto moraš da budeš u vladajućoj sceni, da si tu politički korektan i da onako i sve snage, čak i više od ti koji su na vlasti, pljuješ oni koji nisu na vlasti, koji su na neki način disidenti, koji su, jel da, progonjeni. I onda dobijaš kredite, dobijaš mogućnosti da studije u Berlinu, jel da, to je. Mislim, glupo ići u Atinu ili u Moskvu, ne Božu Beograd. Neko u Berlin, u Parizu, u London, tamo.
tamo gdje se dobro, da se dobro zadojiš tom jednom prazninom. Nekada je Evropa bila zaista Hristova, bila je nadahnuta, davala je velika dela. Sada od toga više nema ništa.